Stojić, Alfa i Omega, odbojkaškog kluba Mladenovac, predsednik kluba. Evo da kažemo, dobro smo počeli jeseni deo, malo u proleće, dva kiksa, međutim, ovo je, ja mislim, osma pobjeda kod Stopce i Mladenovac je novi član, da što se kaže, druge po kvalitetu Ligi u Srbiji. Prve A lige. Pa mogu da kažem, mi po kvalitetu svojim, mi smo stvarno trebali da budemo i prvi. Ja u principu nisam nikad sumnio ove momke. Malo kad smo osetili da je gusto, malo smo se, što kaže, uzbiljili i mi smo za ovaj rang na suvi kvalitet i na iskustvo smo ušli u već rang. Da kažem, imamo najviše bodova, međutim u odbojci je malo čudna liga, odlučuje broj pobjeda, a ne broj bodova. Pa da, Kruševac ima pobedu više, mi imamo više bodova, međutim takva su pravila, ali mogu da kažem od tri poraza koje je Kruševac doživio je dva od nas, znači pobedili smo ih i u Kruševcu i u Mladenovcu i u principu svako ko se i malo gleda i prati odbojku da je ekipa odbojkaškog kluba Mladenovca najkvalitetnija za ovaj rang takmičenja. Šta možemo našim građanima, bilo ih je dosta tokom prvenstva, da obećamo kada je u pitanju nova liga? S obzirom da su sve ovo deca mladenovačka, nemamo igrača. Pa ja mogu da kažem što se kvaliteta ekipe tiče da neće biti problema i u rangu višem. Znači, sve zavisi od ozbiljnosti, od kvaliteta rada. Znači, mora da se inače što se kvaliteta tiče, ja što se toga tiče, uopšte ne sumnjam u njih, priključit ćemo još dva, tri mlađe igrača. Imamo nagoveš da će se možda neki igrači vratiti. Što se kvaliteta tiče, njihovog kvaliteta, idealnog, to se ne postavlja pitanje. Znači, moraju neke okolne stvari da se poboljšaju, da se poprave, da malo pojačamo rad, da angažujemo trenera, tako da će to, što se toga tiče, ako to dođe na svoje mesto, ja mislim da ćemo mi biti u gornjem delu tabele i u višem rangu. Milan Jovanović već 30, 40, pa možda i 50 godina u sam klub. Gospodin Jovanović, dobar rezultat, uspeh svakako, jedan stepenik više, odmah smo ispod Crvene zvezde, što bi se rekao. Pa slušaj, ovo je klub koji postoji 50 godina i ovo je klub koji je ulazio i ispadao iz lige, ali ova ekipa zaslužuje da uđe u ligu, jer ovo je najbolje ekipe bilo za kontinentalno prvenstvo, ali imali neki pehova. Međutim, ova ekipa, ako ostane ekipa, ona može se takmiči ravnopravno u ovoj prvoj ligi. Ako podlaze igrače, onda nema ništa od toga. Ovo su sve... Ovo su sve naša deca, ovo treba da ostane, mi moramo da nešto... nađemo u ovom gradu da ova deca opstanu ili postoje ili neke druge stvari, da ne bi dovodili sa strane, a nema jačeg kluba od odbojkaškog kluba ovde. Kada su u pitanju mlađe... A do godine je 50 godina ovaj kluba, prema tome misli da bi trebali da razmišljamo i mi i svi u gradu da ovaj klub opstane i ova deca naša
jer ovde nema niko sa strane, ovde sve Girivi Mladenovčani. Sve koji su prošli kroz školu, odbojke? I svi su prošli kroz našu školu, ovo su sve naša deca i ovo treba čuva, ovo je zlato za odbojku, pazite. Vidjet ćete, čućete i od drugih ljudi koji poznaju odbojku, ne mi iz Mladenovca da ne budemo pristrasni, ali i drugi kažu da ovo je bila najbolja ekipa u ovoj ligi. Hvala. Jeste. Marko Radivojević je u ovom prvenstvu bio alfa i omega i trener i kapiten i igrač. Bilo je dobro tokom jeseni, imali smo jedno dve utakmice ovog proleća, nešto slabije, međutim zadnjih osam utakmica sjajno. Pa jeste, imalo je dosta i uspona i padova. Spojili smo neke utakmice koje nismo trebali da izgubimo, bilo je poraza, ali na kraju sve se lepo izdogađalo, tako da smo na kraju slavili, to jest sa drugog mesta ušli viši rang. Mi smo drugi, a imamo više bodova od prvog, to je malo neverovatno, ali odbojka izgleda ima neka druga pravila. Jeste, pa to je novi način bodovanja, to jest prvo se gledaju pobjede i porazi, pa nakon toga bodovi, set količnik, pojem količnik. Ima ekipa je tu okolo, znači možemo da krenemo sa stavljanjem, ajde. Evo da kažemo, tu ima dosta, sve su to naša deca Mladenovačka, da li ćemo u istom sastavu ostati, pošto vidimo da piše mi smo našo radili, a sada vi, da. To znači da ostajemo u istom okupu. Naravno, to i do sad su svi igrači bili iz Mladenovca, tako da ostaći i sad ista ekipa, samo čekamo sledeću sezonu da vidimo kako ćemo to da izdržimo i finansijski. Mislim, mi znamo da ćemo da damo sve od sebe, a sada naravno u drugih zavisi. Evo na kraju, zajedno, svi mi, pobednici, Lazarević, jedan od boljih igrača Nemanja u ekipi Odbojkaškog kluba Mladenovac i ujedno i trener mlađih selekcija. Da, ja sam već nekoliko godina vodim mušku školicu odbojke, pre toga sam radio s devojčicama, od pre dve godine sam počeo da radim sa tom generacijom, to je možda 25 dečaka koji su, eto, dve godine sa mnom. Perspektiva mladenovačka odbojkaška, da? Budućnost, ima tu dobre dece za koje ja vidim veliku budućnost i uz veliki rad. Ali deca su talentovana, deca su vaspitana i na odbojci su sve dobre deca. Ovo da kažemo, da pohvalimo da je Nikitić juče igrao za reprezentaciju Srbije, 10 poena, naše dete Mladenovačko. Da, Mladenovčanin, on je ponikao u našoj školi, na širem spisku te pionirske reprezentacije bilo dva momka koji igraju za naše pionire. Naši pioniri su zauzeli 7. mesto od 10 ekipa, možda je moglo bolje, moralo je bolje s dva reprezentativca na širem spisku, međutim, i ja i Miloš ćemo vam reći da je bilo raznih problema, kako smo išli na utakmice, kako su nas prozivali po gradu, pre svega Stojića koji je to izneo na svojim leđima. I ja se nadam da će u budućnosti, eto za godinu, možda već sledeće godine, ta ekipa doneti neku medalju. Evo kažemo Miloš Pasojević ispred Sportskog saveza, velika podrška odbojkašima do sada, verujemo u budućnosti, a pre svega kada su u pitanju mlađe selekcije. Naravno, Sportski savez će kao svoj prioritet postaviti mlađe selekcije. Nemanja naravno ozbiljno radi sa mlađim selekcijama odbojkaškog kluba. On će i dalje imati podršku Sportskog saveza što se tiče licenci, da unapređuje svoj stručni rad. Imaćemo razgovore u narednim danima što se tiče opreme za mlađe selekcije. Tu će Sportski savez učiniti ono što bude mogao. Naravno, svi znamo da finansiranje i mlađih selekcija, da će to biti jedan od ključnih stvari koje ćemo rešavati u skladu sa novim zakonom o sportu. Zaista smo zadovoljni radom koji i Nemanja i ostali momci pružaju i kako sada u seniorskoj selekciji, tako i u mlađim selekcijama koje, naravno, svi očekujemo da ih naslede. Evo naše šampionske ambicije da budemo u novom stepenju takmičenja kada je odbojka u pitanju. Sa nama Goran Spasojević, član veća zadužen za sport. Gospodine Spasojeviću, krenuli smo pred početak prvenstva da ne budemo u višem rangu, međutim na kraju smo stigli do jedan stepenik ispod ovih velikih klubova, odnosno pre svega Zvezda. Da, svakako, pa kad imate situaciju da nemate imperativ da budete prvi ili da pobedite svaku utakmicu, onda igrate rasterećeno, a naša ekipa je pokazala da ima izuzetan kvalitet, da ima pre svega jedan timski duh, pobednički duh i to ih je rasteretilo svih obaveza koje može da ima jedna ekipa kada želi da uđe u viši rang i dala je rezultat, pokazala je da smo sjajna ekipa, da imamo sjajne uslove i evo došlo je i to da
na neki način i na njihovo i na naše i na opšte zadovoljstvo grada dobijamo danas bar u jednom sportu prvoligaškog takmičenja. Tako da ja očekujem da će to shvatiti ozbiljno u samom klubu, da ćemo svi sesti i razmotriti novo nastalu situaciju, ona prosto nalaže tako nešto, da ćemo naći rješenja i da je naša obaveza da ove momke ispratimo i da maksimalno pružimo ono što je u našoj mogućnosti trenutno i naravno sve u skladu sa novim zakonom o finansiranju, zakonom o sportu, sa Sportskim savezom, sa gradskom opštinom. Svakako očekujemo da ovih nekoliko dana, da što kaže sačekamo da se malo ovo slavlje završi, da se malo spuste tenzije, što kaže i emocije i da sednemo, racionalno se dogovorimo, da vidimo kakvi su planovi, da vidimo kakve su šta uopšte misle u odbojkaškom klubu i da sednemo zajedno i da se dogovorimo oko toga kako, na koji način da im pomognemo da to prevaziđu, sigurno mnogo više obaveza, sigurno daleko veći troškovi, ali to će sigurno i doprineti da veći broj mladih u gradu se uključi u odbojku, tako da eto, prestoji nam jedan slatke muke, kako bih rekao, ozbiljan posao i ja se nadam iskreno da ćemo svi to zajedno uraditi kako treba. Evo, 250 ljudi danas na neobaveznoj utakmici koja ništa nije značilo, sigurno su dokaz da trebamo posvetiti malo više pažnje odbojci, jer kvalitetom ova deca to ipak zaslužuje. Da, naravno, pa ja ne mislim da je bila baš, kažem, neobavezna utakmica. Ova je utakmica poslednja. Ne, beznačajna zato što smo imali najviše bodova bez obzira na ovu. Rezultatski ona samo bila, inače značajna bila i da se pozdravi, da se imali smo prilike, i ja moram da kažem da sam očekivao veći broj publike. To ovako... Uskrs je to, Vaskrs. Ma šta god da je, jeste veliki praznik, slažemo se, ali danas je bila sjajna prilika da im se na neki način odužimo svi zajedno i da ih pozdravimo za sve ono što su radili. Moram da istaknem da su u malo, rekao bih, nemogućim uslovima za ozbiljan rezultat napravili nešto što prevazilazi njihove mogućnosti i očekivanja i svih nas. Tako da je trebalo danas večeras pozdraviti malo ove momke malo više u većem broju, ali dobro, što kaže, uvek možda ima nekih razloga, možda se nije dovoljno ni iz, da kažemo, ni objavilo, ni izreklamiralo da je to ipak poslednja utakmica, nekako su stvorili atmosferu da je to normalno da pobeđuju, da je to normalno nekakva normalna utakmica. Što se tiče samih odbojkaša i što ste kažete vi da se ulaže, pa evo, ja sam govorio, sećate se, više puta smo razgovarali na tu temu. Pratit ćemo rezultati ako daju naša deca i naši klubovi. Ovde se to pokazalo. I tu nema nikakve dileme. Samo treba sesti i napraviti jednu novu organizaciju, konstrukciju, da vidimo kako to da izvedemo. I tu ja ne mislim da će biti nekih većih problema, naravno, ukoliko su ambicije da se i dalje većina takmičara bude iz Mladenovca, na viši rang. U ovom trenutku su svi. Zato sam apsolutno za to da se pomogne, zato što su to sve naša deca, zato što možda treba tražiti šansu ovoj deci u nekom od većih klubova i profesionalnih klubova, da se to vrati, da to naravno podiže i popularnost, podiže i brojnost mlađih koji se takmiče, to se vraća i kroz one druge benefite koje imate kad veći broj dece trenira i takmiči se. I nema tu šta, zadatak je, kako kaže naš narod, obaveze koje nastanu, ne možete od njih da se sklanjate ili da pred njima žmurite. Morate da potpuno racionalno razmotrite sve, sednete, razgovarate i ja sam siguran da ćemo pronaći sigurno najbolje moguće rešenje u ovom trenutku i za naš klub, i za sportski centar, i za naš grad, jer sigurno je da je odbojka u ovom trenutku možda od svih sportova, ako je to da ne računam ove koji su na međunarodnoj sceni, računam na ovom nekom našem lokalnom nivou Republike, najviše doprinela na promociji i na afirmaciji našeg grada i u mnogim gradovima velikim, znate, mi smo danas ispred Novog Sada, ispred Beograda, ispred Požarevca, ispred Leskovca, ispred Zaječara, znate, Šapca, to su se daleko veći i moćniji gradovi od nas, a mi imamo ekipu koja je, mogu reći slobodno, neki od njih i ubedljivo pobedila i nema tu šta, Mladenovac ima obavezu sigurno i svi mi imamo obavezu koji se bavimo ovim poslom, imamo obavezu da pomognemo. Šta, kako i na koji način, sešćemo, opet kažem još jednom, da se dogovorimo oko svega i ja ne mislim da će biti bilo kakvih problema, eto, ali ja opet kažem, treba da sednemo, odgovorni smo ljudi, ozbiljni ljudi i da ovu stvar zaista onako na jedan konstruktivan način razrešimo i da naši odbojkaši sigurno nastave da prave dobre rezultate, naravno uz što manje, što kaže, ja sam uvek zagovornik te teze, da što manje sportista ili takmičara bude sa strane.